Da, tresam se, lepo, ovde si mi digla živac. E sad me slušaj. Ne, sad ne, nisu kompresi, sad ćeš da me sad slušaš. Sad ćeš lepo da me sad slušaš, najnormalnije. Neću se ime slušati. Prvo ti nisam pička, me drkaš da dan, da mi protivrečiš. Šta te opet? Da, slušaj me, ne moram, pusti me. Moram, ne moram, ako da se seču i se pusti. Ne valja ovo, ne valja ovo, ne valja ovo. Šta si danas? Šta si danas? Ti ne valja. Šta si danas? Ne, ne, pošto priči ne valja ovo, odmah, reci šta. Ne valja ti ovo, ne, svaki dan ti nešto nešto. Šta je danas? Milo se ti šta. Koji put? Ne, ne, ajde reci. Nemoj da Nemoj, jer ti mene voliš? Ja tebe ne vidim. Jer ti mene kao voliš? Jer ti mene voliš kao? Opet isto pitanje. Ne pitan, najiskrenije pitanje. Ponašaj sam da kao... Ne, ponašaj se, nemoj da me... Drkaš priče normalno sam, normalnim rečima. Ako ti se obratim, obrati mi se normalno kao svakom što se obratiš. Šta si ti zamjerao? Kao svakom što se obratiš. Tebi zamjerao što sam ti rekla da ne firu krenu me pipiš. Ti to shvataš, smatraš zamjerkom, izvini. Ne, ne, to je zamjerka. Nemoj kačeš glasno, nemoj. Ja ti pa pričam, ne mogu tiše, ti pričaš. Ti pričaš glasno, pričaš što su... Ja ne znam, ja slušam, tiho, nikom neću, tiho priču. Najtiše priča moguće. Ali jedno od dvoje najglasnijih za stolom. Svaki dan ti govorim, nemoj uvrede, ne volim, nemoj. A sad se vraćamo? Da, vraćamo se, nemoj. Nisam kretan, nisam debil, ne mogu da mi govoriš uvrede, nemoj da mi govoriš, svaki dan ti govorim. Što ti mene marširaš? Svaki dan ti govorim. Ti si mene 100 puta izmarširao. Ajde, trebaj se od nje. Danas nešto, ja danas nešto okresi s tijekog tu meni krstiš kopet, tebi dvoje re. A prvi ste se sprnili, i marširanje ti sprnili. A kad ja nešto kažem, ti nije sprnili. Nemoj da mi se kriviš kad pričam. Ja se ne prijestim se nemoj, ja sam ti normalno. Ti se bacaš i odstoj mi ne prijestim. Ovdje sam došao, brate. Priča normalno sa mnom. Pa bolje ne pričam. Priča normalno sa mnom. Ja neće biti ovo. Ne, ne, ne. Moje najnormalno. Ja normalno ne. Ne krivi mi se, ne krivi mi. Kupene se, ja sam tebe nema kupene. Evo, radi ti kompleksi. Ne, nisu kompleksi. Ne možeš da. Tako se ponašaš sam. Prvo, nisam ja ovdje neki mladi da me gazi. To ja nisam rekao. Niti ja tebe gledam ovako. Niti ti tako gledam, niti te gazim. Sad ti napravim da gledaš. Čemu te gledam? Ja tebi napravim, ništa sad. A što ti gazim? Ono si gled živeš gazim. Ajde prebacim, ajde prebacujem. A što da te gazim? Kako te gazim? Čime sam te gazim? Priče normalno, priče normalno sa mnom. Pa najnormalnije pričam. Nisam ti ja da se slađaš sa mnom, priče normalno. Najnormalnije pričam sa tobom. Da, priče normalno. Bez šištanja, bez uvijenja. Normalno. Ako ti ja normalno pričam. Najnormalnije pričam sa tobom. Nemoj mi stalo, šta ću, kako ću, kako ću, kako. Ja kažem onda nešto, ne, ja ću kako ja hoću, nećeš kako ti hoćeš. Kad si sa mnom, ne može sve kako ti hoćeš i ne može sve kako ja hoću. To moraš da shvatiš. Stvari koje se lično mene, ti ćeš da ga poslušaš kao što će tvoj dečko tebe. A nećeš ti da radiš šta ti hoćeš, a ja da ne radim ništa. Šta ja hoću? Znači, prilagođavanje i normalica. Nisi mi gazda, nisam ti gazda. Nisam ti šef. Nisam ti šef. A ti se sad tako ponaš. Nisi mi šefica, nisam ti šef. Onda ne mi se ljutiš za šorci za cigare. Ne, za šorci uvek da se ljutim. Ali ti mi šef. Ako sam ti jednom rekao, neću 500 puta ti ponaš. Ali nisi mi šef. Ti da me poslušaš četvrti, ne. Ali nisi mi šef. Četvrti dan kao zaboravim, ne zaboravim. Nisi mi šef. Nisam ti šef, ali te sugerišam. I tvoj sam dečko, ako mi smeta nešto iz to što ti jedno. A ne da me vraćaš. A sad si moj dečko, ja nisam tvoja devojka ako ti sugerišam. Ko kaže da nisam?